pšenično brašno. I sad ide karaša, tako. Tako je. Evo, babuška. Babuška, znači ona specijalni režim pečenja, prženja nije kao šaran, tako. Ona traži više da bude trskavija zbog kocki, da se jede sa sve kocki. Znači se dobro na brašni i sad ide. Pogledajte sad koja razlika između ovog pečenog karaša i šarana. Znači on dosta se reš peče, to da zapamtite, zbog toga da mogu da se, znači da se ne odvaja, tako da ga, da se ne odvaja kosti. Znači faktično, znači u tome je svaka cela, da se on izgori kosti. Ono, znači više da izgori. Evo, dragi moji prijatelji, da znate za to koji nisu iz Vrecka sve. Da, rekli smo mi da su iz Vrecka. Da bi zeti dušu da pregovi svaka posta. Eto, tako to. Obraću se vama koji to niste znali. Znači, velika razlika između ovog karaša i šarana u peče. Iz Vrecka nije i više reš se peče zbog toga, kako rekao še, da može, opa, da može da se jede sa posta. Sad ide druga tura. Za to vreme nema da se gubi vreme, valja se u brašno, šaran. I da napomenem da, kako me reče Dragan, da ne sme da se istovremeno prži šaran, rečni i kako se rekao zove? Babuška. I babuška, jer se ona šta, reši, reši, više peče. Više peče ona, vidjet ćemo to. Znači ima razlike, eto to nismo znali, znači ova ima svoj proces prženja. Evo vidite tamo već na onom. Znači ipak treba ulje da bude baš vrelo tako se stavlja. Poštovani prijatelji, još jedno iznenađenje za mene, pošto ja nisam neki pobornik prženja riba i ovo. Pogledajte, posle onih tamo riba koje su bile na pacu, odnosno na solju, doneta je, Nikola, ovo je pastrmka, tako. I ona u celosti prži ili komadi? U komadi, tako. U komadu, tako celo. E, vidjet ćemo i to. Šta sad radimo, Dule? Pastrmku. E, znači sad na kraju i pastrmku pržimo, tako. Znači, ista procedura, brašno. Pšenično i kukuruzno brašno, znači ništa posebno. Znači ono se uvalja u brašno, pastrmka. A, i prosto ovo je kaže, čeka se na red da se prži, tako. To je kvaliteta riba, verujem. Jedna od kvalitetnijih. Probat ćemo, ne verujem na reč, dok ne probam. Evo mi još jedan moj drugar, koji će, koji je asistent. Inače da ovaj, kažem mojim prijateljima da je ovaj jedan od najpoznatijih voditelja svoje vremeno bio radio stanica. Hvala, hvala. To je taj Dragan Starović Gari. Dragane, znači sad idemo sa prženjem pastrmke. Znači ona ide u komadu. Isto valjana u brašno kao što je bilo. Znači ona se normalno prži, ne kao ova, znači ne. Znači no, manje je znači ošarana. Znači ovo je, dragi moji prijatelji. Ovo je. Znači porcijaš, tako na. Gledajte kontakt.
Ovde je prasetina, a ovde se peče riba. E sad, povedete moj drugar Dragan Gari, povedete, Dragane, šta bi ti najpre je ovo? Prasetina ili ili će odsuditi? Kao predjel, da, sprema riba. A, znači ovo kao podlaga, masna podlaga. Riba ima posebno čar. Jede se sa posebnim apetitom, znači riba je specialitet. A ovo je znači kao podloga jedna ispod. Da, da. Da se nešto popije dok se uspije. Da je nedelja. Aha. Evo, tako malo. Da ne baš bravo. Da, da. Ovo je, dragi moji prijatelji, ono ribu što smo pržili. Pogledajte kako izgleda, u svakom ovalu zaista je za izložbu. A o ukusu, daj i ne komentarišom, zaista je fantastično. Bravo majstor, Dragane, zaista je fantastično.